Ana. Ne možeš ljokicu. Aha, brate to. Ne, ti Boga, znači, zagrada su ljokice. Juh. Što nam? Četiri ljokice posle grada. Ko te pozdravim sam? S nekom devakom koji imaš ljokice ili što bi se ovaljeno? Pozdravljao sam nekom devakom. Ne, pozdravio ću zgodit ću. Dobro, drugaricu. Sa drugarica možeš, a pa prava drugarica. Sa poznanić. Ćao, ćao, gde si? Ti si dobro, jesam. Šta te briga da li dobro, ne? Šta? Šta? Jeste ti ozbiljna kao? Da, daj mi ruk. Samo puno ljudi što je da ti da, da, baš. Zaboravit ću. Hoću. Šta? Kažem, hoću. Šta si Jes?